Narodni pokret za Paraćin održao je završnu konvenciju na kojoj su govorili kandidati za odbornike Skupštine opštine Paraćin koji se nalaze na izbornoj listi Svi za Paraćin Tomislav Šaletić. Predstavnica liste Nevena Petrović izrazila je zadovoljstvo zbog spremnosti da se radi za bolji Paraćin. Ono što me sledeće interesovalo bilo je da li mi, bez obzira na republičke ingerencije, možemo da uradimo nešto po pitanju stanja zdravstva i rada bolnice u ovom gradu. Da li smo mi u mogućnosti da vratimo dostojanstvo i ponos našim lekarima, da mi kao dobri domaćini brinemo o tome da li oni imaju dobre zgrade, sredstva za rad i osnovna sredstva za rad i dobre instrumente. Dobila sam uverenja da je to moguće, ali da u isto vreme zato moramo da tražimo kompletnu podršku naroda da bismo mogli da organizujemo vlast onako kako mi želimo. Forum paraćinskih privrednika podržava plan i program Narodnog pokreta Svi za Paraćin i želi aktivno da učestvuje u političkom životu Paraćina, istako je kandidat liste Milan Ilić. Mi kao privrednici znamo da nijedan sistem, znači firmu, ani lokalnu upravu ne može da vodi jedan čovjek. Mora da postoji tim kvalitetnih ljudi koji može da sprovodi programe. Znate svi sami da je kod nas u lokalnoj samoupravi upravo suprotno, da se sve odluke donose na jednom mestu i zbog toga i imamo ovakvu situaciju kakve sada. Rečima da je vreme za novu politiku i nove ideje obratio se i Daniel Živković. Za svakog od nas pojedinačno koji smo večeras ovde, za sve nas zajedno, za sve one koji večeras nisu ovde sa nama, a do kojih nam je stalo, naših prijatelja, rodbine, komšija. Vreme za naš grad, za naš Paraćin. Narodni pokret Svi za Paraćin bavi se problemima običnog čoveka, rekao je šef izbornog štaba ovog pokreta Nemanja Radomirović. Imamo i povratnu reakciju. Ta povratna reakcija je masovno pristupanje našem pokretu, masovna podrška. Svako od nas na ulici, verujte mi, ja kad krenem ujutru na posao, ja srećem ljude koji nam čestitaju i kažu da, vi ste ti, konačno Paraćin ima svoju političku opciju. Nećemo beogradske stranke, mi to ne želimo. Nosilac liste Narodnog pokreta Svi za Paraćin Tomislav Šaletić istakao je da ovaj pokret nikada nije bio bliži pobedi. Jer smo svi mi snaga Paraćina. Prema istraživanju javnog mnjenja, mi smo jedina, ponavljam još jednom, jedina politička opcija koja može da pobedi na ovim izborima Sašu Paunovića. Paraćin će pobediti ako svi budu za Paraćin, jer je to za dobro svih Paraćinaca, zaključuje Šaletić na završnoj konvenciji Narodnog pokreta Svi za Paraćin.